ako se sjećate, 8 kupira u Japanu, krivi mi što nismo uzeli više. Zato što želim da više ljudi je oproba, u čemu smo razmišljali, smo kupili samo jedan. Uglavnom, danas ću da pojedem ovog škorpiona, a želio bi da nađem još jednu žrtvu koja će pojesti to samo. Tako da ćemo da vidimo koga ću naći. Smrgi. Ček. Snijem tebe, jel snijem tebe? Puj. Joj, jako si mu uplašila. Ne smijem. Jako si mi istripala. Ne smijem. Bukvalno, ovako nožice otpale, ja sam se uplašila. Nisam znao da je ovo lik... Fuj, brate. Ne smijem. Odvratno je. Ne, babi će dobiti infarkt, mi ne smijemo to staviti. Au, očajno izgleda. Pa rebe skakali za aviona, nego ovdje jedem. Ovo je, brate, a jedem u govomno, brate. Za koliko para bi ovo pojela? No, nema puža, brate, ja, znači... Okej, jako gadno izgleda. Ajde da otvorimo, moramo otvoriti. Daš tako veliko, Dario. Ajoj. Jako ima čudan miris, nema loš miris. Ja sam gledala lika koji jeo, rekao da ima ukus govna. Slomit ću ga. Slomit ću ga, nemoj, brate. Ajoj. Ali ovo se, on je polu raspadnut. Ne smijem da priđem. Šta bežiš? Što si 5 metara? Ovako okreni, tako. Što si 5 metara dalje od mene? Mrak i hlad bi pojeli odmah, brate. Oni ovako jedu bube. Ti bi pojel? Ala, gadno izgleda, brate. I baš je gadno. Joj, i ostale su mu dlaki. Vidite ovo? Aaaa, brate mili. Znači u fulu je, to je to. Fuj, brate. Ajde, daj hlad. Če umret lik? Ne, će umret, on će uživati tome. Hla... Nije pojao. Jede čak. A mrvi dare u škorpiju po našem krevetu. Nisu škorpije otrovne? Pa jesu kad su žive, kad mogu da u bodu. Aha. Vidi ga. Vidi, hoće da je. Hoće da ručka škorpiju, magacina. Samo možeš da živiš od škorpije i umrećeš, ali jeo? Umreću. Umrla bi radije. Umreću. Mi smo dolazili neke začine iz Japana. Ne znam kako je ovo. Jel vi to s lebom jedete ili bez leba? A to? Ostavite u rakovi. Joj, pa to je crne bube. Kod nas, brgine. To nije jedno. To nije jedno. To! Da. Po škorpije šta je? Škorpija. Zmije! Ima kosiju. Ne, ima. Buba. To je jedno. Ili ovako raščaneš, ni? Ni. Ja mislim da je živo. Nije živo. To se jede. To se jede. To? Da. Pojeda da ne boj sam da. Probaj. Možeš taj manje da. Juš, probaj. Taj, mali, možeš probucati. Evo, nogica. Možeš, nogica možeš. Kako nam tamo se povratio? Ne znam, je li hrskao? Kako je? Pa kao grickalice. Kao čips? A šta osjetiš u usti, na jeziku? Ništa, kao neku slamu da grize. Kao slama? A ukusa nemam nikako. Ne znam. Nisam očekio da će mama probati. Prenosivi ventilator. Ijo, to leti. Jao, i kad budem sedmila na šoru, da, sa ženom, i sad da se duvom. Da. Ijo, što će da se pravi važno? Jao, da, to za mene. To su dedu našu, kad je sve ono. Gre, tortu, hladi, supu. Odmah da mi odgovorite. Odmah. Bez objašnjenja. Aj. Da, brzo. Koliko si imao godina na tvoj 18. rođendan? Pa 18. 17. Tako je. Nula. Pao si, nis položio. Kako? Koliko si imala godina po 18. rođenu? Po 18. Položila. Ali ja sam ranije slavio, pa zato. I oće se gladim sjecom koji izgubi da mora da pojede škorpiona. Ja vam tu? Jeste. Tvoj. A, ne. Da, da. Objasnit ću vam cijel plan za škorpiona, ali prvo idemo kod Nine na tetoviranje. I ovo je tetovaža koju sam spominjao u jednom jako bitnom klipu. Možda i najbitniji video koji sam napravio zadnjih godinu dana. To je bio video o mom dedi i njegovim unucima. Rekao sam da ću se istetovirati kako bi zabeležio taj trenutak. Mislim, pogledajte klip ako vam nije jasno o kom trenutku pričam. Uglavnom, napravio sam crtež ribe, ali sam htio da ubacim i dedu da putuje sa njom. Deda je uvijek na pecanje išao sa motorom, a ovo je bio njegov zadnji motor koji je u stvari samo električno biciklo. Međutim, nisam nigdje mogao da nađem sliku dede na tom motoru. I tu mi je pomogao Google. Verovali ili ne, kada je Google Maps slikao ženik, to je samo jednom prošao, uspio da uslika dedu i to u samom centru sela. Nadam se da više nikada neće prolaziti kroz ženik kako bi ta slika ostala tu. I tako sam došao do ovog dizajna. Samo dedu nemoj da mi zezneš. U
Pa nemoj, grešće njega nešto. Aj, izvini, izvini. Sam se kod da me KSI nokautirao. Ti znaš kao da pregazi kamion. O, brate, nije na svaki čast. Baš nije. I deda je riba. Wow. Aha, je to ovo, ne? Jako je lijepo, ne? Ovo je? No, baš je ta riba. Jeeeee, Njuta tu. Da vidiš. Konta šta je? O, deda. Skontala si, kako si skontala? Motor i ribu koju ste uhvatili. A znaš ko je slikao ovu sliku? Ko? Google. Znaš ovo? Kako je dobro. Čekaj, brate, unervozili ste me. Brže, brže, Jelena, brže, brže, gledaj kako lik ispozirao. Vidi kako je sladak. Moraš od gore, moraš od gore da bude flat. To, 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 to. Hlad, drži! Hlad, skloni se hlad, dođi vam. Ajde, ručkamo hlad. Ne znam, ne znam, pomerio se za njesa. Ovo je bilo, ja mislim, najgori tajming koji smo mogli. Sad ćeš da viš. Sićo. Čekaj se, prvo moram da uradim uvod. Prva, ajde jeco. E, jeco u klipu. Ja došla. Jecim poklon iz Japana. Znam šta je, ali jako sam i dalje uzbuđena. Kolekcionarski. Jako je dobro. Ja jako volim horore. Da se primetiti. Da se primijetiti. Želim da mi objasniš kako je bilo piti onu cursed vodu. Onako želim, onako toliko sam čekala da mi objasniš, jer ja sam gledala klip. Ja to ne mogu da uopšte shvatim kako to? Kako se nisam sedjela da donesem toliko vodu? Čekala sam mjesec dana da dođeš sa mnom te pita da mi bukvalno rečimo objasniš kako je to moguće. Sve sam klip pogledala, meni je to omljeni deo bio. Aj, kako ti to misliš da je, kako je? Ja to zamišljam kao popiš ustelo mleko pa sam jako uzguruša. Ukus je neka kao mentol voda. Samo i jako ukljeta tekstura. Voda koja ima teksturu, užasno. Ne mogu da zamislim, izvijem. Da, da. Uglavnom vraćam sam to što smo kupili u Japanu. Nema šanse. Ja kažem, ti si ubeđena, ovo ste vi već možda vidjeli, pošto dok izađe ovaj klip, to se već sve desilo. KSI i Logan se šibaju protiv nekih likova u boksu. Mi smo fanovi i KSI i Logana. Svi su da bi bilo zanimljivije gledanje tog boksing meča. Ja sam rekao jeci, to je sad i tebi predložen. Sad mi kažeš, nisi mi je rekao ništa. Sad ti kažem, ti si ubeđena da će KSI pobediti. Nema šanse, jedan ako izgubi da pojedem. Da. A ti? Ako pobedi, ja ću pojesti. Hoće pobedi KSI? Oće, kako ću to da pojedem? Ne, to da je! Pa ti misliš da ćemo pobediti? Oće, sigurno. Ajde, pali mi? Joj, što mi to radiš? Ali ja verujem da će KSI pobediti. Ovdje se kladimo? Ajde. Ne pobediti, ja znam da će pobediti. To je to. Šta, ovo je rekao ono zamjena za Amila, ja. Niste vi ono trebali jesti bube? Amil bio, brate, pre... 3 godine smo radili taj izdruž. Znam, dobro. Znači, ovako sam bila nervozna. Oni znaju šta se desilo, razumeš, ako prate to, a verovatno prate. O, blago vama. Meni već nije dobro. Fuj, pa fuj, bre. Viš da je hlad, oće djede, to znači da je jestivo. Ako slučajno izgubi i ti jedeš sa mnom, i ti isto. Svako pogledaj. Kakve ste vas dve najbolje drugarice? I u dobro i u zlu. Oće, oće. Hlad, hlad, hlad. Ja navijam za Milanu. Hvala, Nevera. Živiš sa mnom, džubre! A zato? Ajmo, 3, 4, sad! Levo, bro! Levo bilo! Levo! 3, 4, sad! Ajoj, ajoj, ajoj! Ajmo ja i tu djeci. Toliko me nisko smako da snimaš drugom rukom. Džubre jedno. Ajde, shamule malo. 3, 4, sad. O, dobro, jaka si. To je stvarno sve snage. To je stvarno. God, šta miš hoći pobediti? Nema šanse, nema šanse, nema šanse. 3, 4, sad. Three.
Ne. 50 cent. Baby man. Mi za 3 dana idemo na koncert od 50 centa. Ajoj, bro. Jako čudan vibe, brate. Loš ne znaš šta se dešava. Ništa se ne dešava, brat. Nije ovo ništa. Logan je dobio sad. Ojoj! Vidi, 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 samo očeš tu muče. Opa! Ništa, sad sve, sad pritisak je na KSI Tomiju, da bude dobar. Da nisam bacio vlade. Kesa je kod je ono in a bar fight, tako se li tuče. Jako mi je real, brati, jako glupi što se grlo. Jako skem, brati, to što se grlo. Moraz li treba da je kažnjava za grljenje, majke. Su nije dupla plata, brati. Oj, oj! Oh, shit! Ne. Vidi, Lolan pove skinje. Nemoj Dario, fuj, nemoj to jesti. Neće on. Ma stari, pun je. Dario, nemoj, fuj. Fuj, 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 nemoj. Dario. Daš naći, to prvo bi ono. Nemoj povraćati nam. Nemoj povraćati. Odličan. Miže se uz nogicu buraja tamo za trbuš. Neće. Dobre. Zamislim kao da nije kao ne mogu, izvini. Aj, aj samo. Zamislim sunca kad u glavi. Tako ćeš ga zapustiti. Ješ trebao škorpione? I matericu i sve. Ne znam da li škorpion ima matericu. Ne mora da je KSI izgubio. Isto. Što se ja pojepa jasno?